Južnokorejski ministar spoljnih poslova Park Jin rekao je da su ruski napad na Ukrajinu i globalna pažnja na taj sukob ohrabrili Severnu Koreju, koja je ranije tokom dana lansirala balističku raketu dugog dometa u more kod zapadne obale Japana, prenosi Reuters. Lansiranje projektila Pjongjanga drugo u ovoj godini jasno signalizira njenu nameru da sprovede dodatne provokacije, rekao je Park na panelu tokom globalne bezbednosne konferencije u Minhenu. On je upozorio da ako Severna Koreja izvede sedmu nuklearnu probu, koja je po njegovim rečima moguća u bilo kom trenutku, to bi, kako je rekao, moglo da dovede da Pjongjang razvije i rasporedi taktičke nuklearne rakete. Severna Koreja je ispalila balističku raketu koja je pala u Japansko more, saopštile su japanske i južnokorejske vlasti. Japansko ministarstvo odbrane saopštilo je da je raketa ispaljena u 5:21, preneo je Kyodo. Japanski premijer Fumio Kishida rekao je da se veruje da je projektil pao u ekskluzivnu ekonomsku zonu Japana.